Здорово. Турция. Ти се пешиш само. А онда ја имаш сад, ви колко мирише. Колко се односи, колко се пише. Хајде помириш одна овај. Колко е тоа, чекай да ја. Ме то хвата. Здраво свима, ја сам Анđела и добродошли у наш нови видео. Кремам се јер идемо до продавнице, мама и ја, Нађа ће остати кући да усиса. Тако, Нађа? Ево је вредница наша. Ка сте ви? И ми смо вредници, ми идемо у продавницу, она ће да се реку. Тако је. Беби, она бебица ужива. Она беба увек ужива. Је. Fokus! Ćemo raditi je to da ćemo pokušati da kupimo namirnice u Lidl koje nikada do sada nismo kupile da bismo ih probale. Tako da idemo da vidimo šta to nikad nismo jele, a danas hoćemo. Promijenila sam raspored u sobi, ali to ću vam pokazati kroz koji video jer bit će nešto novo. Tako da bit će mi soba drugačija svakako. A ja sad hoću da se sredim. Idemo. Lajkao je video i obećavam od sad samo kamerom snimam. Upravo ste i ja znam da je bilo strašno snimati telefon. Bebi, bebi, jeste bre. Krenule smo. Ponele smo spisak i kese. Kaže Tinka da će da bi bude zima. Ja, meni stalno hladno i onda... A toplo, toplo. Toplo, toplo, na suncu kad će se jeste. Da idemo u prodavnicu. Ali, kad nisi na funcu, nije pošto. Evo nas, čekamo red. Ćuuu! Danici smo uzele smo korku, pardon. Sad ćemo da uzmemo nešto što smo videli i nikad nismo probale. Ko je? Anđela. Ste jele nekako? Ne, ja ne. Šta, to su kao spremni batapčići, samo da se... A ima razni. U mikro da se stave. U mikro talasno. I jedno i drugo? Ajde, dva ukusa. Aha, za dve osobe, ajde. Probat ćemo ovo. E, a ovaj smoothie nismo nikad. Ja nisam, a ti? No, banan. Pa da, ja volim. Ajde, smoothie. Šta? I to? Jo, fuj, šta je to? Ne znam, neki paradajz. Neka paprika. Ne volim, ili paprika ja. Gde je ovo? Turšija. Ajmo daj. Pored namirnica koje nikad nismo probali, izvit ćemo i ove koje jesmo. Mislim, ja ovo ne volim, ovaj surimi, ali nađe da to voli. I mama voli. E, žambundu znam. Koju mi besplatnu reklamu dajemo Lidlu, jel da? U Srbiji reklamiraju, a mi za džabe. Javi i nama Lidl, toliko smo ih izreklamirali još dok nisu bili ni u Srbiji. Da. Kažem šta je ovo, ja sam mislila ovo tikve. Tikvice. A, pa tikve, tikvice, to je isto. Nije, šta je ovo? Dobre. A ovo su... Imaš različite oblike, imaš... Okrugle tikvice. Jo, dobro. Tikve, tikvice, to isto. Juuu. Kolak je luk, kao francuski. Kaj je prazilu? Znam, bre. Uličuj. Ja to ne volim. Samo ona pjekca od onog malog. Sređe, da? Da. Gledamo neko meso, ali meso koje nikad nismo probale, evo ovo nismo probale. Naravno, uzet ćemo i neke ovako druge stvari koje možemo odmah da jedemo, da probamo. Pa ćemo sve to da snimimo. Jo, suši, to nikad mama nisam jela. A da li je? Ovo su jaja od divljeg lososa. Šta kažeš? Jaja od divljeg lososa. Mama, jaja od divljeg lososa. Ajde, ajde da probamo. Sušena... Pa šta je kana? Patka? Patka, da. Da, da, patka. Pače meso, ali sušeno. Si probala nekad? Pa nis. Ajde. Možda bolje kavijer, ali kavijer sam već probala. Nikako malo. Pa ne znam šta je lom, jaja od lom, ali ne znam kako se to kaže na srpskom. To je neka riba. Pa da. Ma, što? A ovo? Jo, mama pregovara odvratno. Da mi odvratno, to ne. Ne, da mi ovo da probam. Ne bi probao tu mesu, neću nikad probao.
Ali to je meso. A da, ali nisam nisi, jesi probao nekada ovo? Pa nisam. Pa dobro, je upravo se, ovo nije video da probamo odvratne stvari, nego namirnice koje nikada nismo probale. Jesu, čekaj da nađemo. Ali lepe. Lepo da nismo reći, da nije mnogo masno. Ajde. Evo, na primjer, ovo nismo nikad probali od svog ovog ovde peciva koje postoji. Ja mislim da to nikad, jesi probala? Nisam. Ajde, uzet ćemo i ovo, uzet ćemo i za nađu. Nemoj da ti ispadnu iz tih, čekaj, ja ću da uzmem. Evo. Stavi lepo. Dva. Pastel de nata. Šta je to? Nata. Nađa. Nata. Eto, probat ćemo ovaj bio proizvod. To su kao neke galete sa cerealijama. Kao pljeskavice od deo. To su bio, jeste, probali smo kod Đukovića u... Ali naravno nije isto, kod Đukovića u restoranu u Monaku. Oni sve prave, čini mi se, bio, jel' tako? I sve bez mesa. Tako da smo probali ovako neke pljeskavice, ali ajde da probamo sad i ovi iz Lidla. I dodat ćemo ovo, što isto nismo nikada probali. Kinoa, to je kinoa. Nađa jeste jela kinoa, ne znam da li je ovo. Mama, mislim da ove kolače nismo nikada probale. Aha, vidite. Prelepo. Ovo, ne da nismo nikad videle, nego nikad nismo ni jele. Ima različiti, pa hoće mama neki da proba. Šokolano le, neću. Šokolano le, neću. Koje ćeš? Ajde. To? Koje? No, zato je ovo. To ti je sa ovim lešnicima, mislim, znaš ovo. Da, ovo je sa kokosom. Te sa lešnicom. Sad, što nema više, znači, bukvalno prošle nedelje je bilo svašta ovo grčki, ovi proizvodi. Čak su bile neke kao sarnice od zelja, u nekim konzervama i sad to nema. A ta se napravo vidiš, ovo su samo neke kao mini... Ne znam da... Ali ne, neki štapići. E, ja vidi ovo, bi se tebi svidjelo. A, ono što ja volim. Da, ali nećemo, to si već probala. A nećemo ni ovo. A ovo? Čips sa sep, kep, kako se kaže ovo? To su ove te čujke. Da, ali ima neki drugi ukus, samo taj. Samo taj. Hajde da probamo. Hajde. A vidi ovo. A ne, to smo već sve jeli. A to su slani, oni kako svi biti. Možda je ovo crna čokolada iz Peru. Nećemo, to što je rakija. Je li to neka, da, udovi. Mirabel. Ne znam od čega je. Ali kad vidim ovo, kako je lijepo dizajnirano. Volim, volim ovu malu. Šta je ovo? Jaje od prepelice. Da. A to smo jele, sto puno. Našli smo neki krem od lešnika, od kokosa. To je isto kokosa. Gde ti piše kokos? Pa vidiš da je kokos na crtu. A, vid koliko vid. Vajte, hajde ga probamo. Nisam nikad probala. Ovo je sa lešnikom, to ti je kao Nutella. Neću ovaj sa kafom, imaš neki? Ne, to je s kafom. Ne. A šta su ovi manji? Evo, ima ovaj, to je kao džem. Sa, a dobro, to ovo stalno brstrine i baba prave. Da, to ćemo... Sa ukusom kokosa. A šta je ovo? A, ove, opet ove pečurke. Šta je ovo? A, ni račić. Mama je htjela da probamo, to jest ove. Giroj. Kisele, verovatno, pečurke. A to su, vidiš, te neke specijalne, neke drugačije stvari. Ali ne znam, ja se plašim da se ne otroš. Ma kako? Šta je čaj? Jao, aj čaj ovaj da probam. A ne, on je bez kesice, nemamo ono. Pare, pare, volim samo pare. Uvek sam volila ovo, uvek. Uvek sam volila ove pare. Trebam da biram između ova dva i mnogo sam neodlučna osoba. Ovaj, znači, sam kupila
kupila sam jednom kad nije imao nijedan drugi i kao ajde ovo nikad nisam kupovala jer uglavnom kupujemo ovaj i prelepo miriš, a sad i ovaj mnogo lepo miriš i ne znam koji da izaberem. Koji? Eci peci pec, ti si mali zec, a ja mala preterica, eci peci p, ec, žuti. Ili žuti ispada, ne, žuti. Mama, dođi molim ti, reci mi da je ovo ratluk, a da su oni ratluk nazvali testo od voća. Sa aromama raznim. Mama, gde si? Reci mi, molim te, da li si vidio ovo? Ovo je ratluk, a oni su ga nazvali pet de fri. Ratluk? A nešto kao žele bombon? A, pa što ne, ne kažu žele bombon? Pa, ne znam, oni drugačije zove. 100% to kao... Jer pa su one pretežno voćne. Ali no, deluje kao ratluk. Meni liči na žele bombon. Svakako je ratluk i ne voli. Ali idemo. Pola toga nismo uzele. Jesmo. Ona je sladoled. Pa je hoćeš? Pa šta onda, ne pitaj dva puta. Ja mislim da ja nikad ovo nisam probala. I ja mislim da nisi. E, ove KitKat niti nisam. E, to nikad nisam probala. Mama, boga mi ni ovo nismo nikad probale. Šta je to? Evo ima dobro predavrsta. Ovo jesam probala, ne mogu da laš. Ajde, idemo u reš. Uzele smo sladoled koji nismo probale. Mislim, jesmo ovo u Srbiji, ali ovaj ukus ovako nismo nikad. Imaš i sam da kucaš. Da, ali ne možemo same da vadimo sve ovo. Pa nećemo, ali vidiš to nismo jedno u Lidlu. Pa jes. Nema, nisi videla? No. Ovdje ima to. Samo kad ima malo, ja to kupujem. I evo ga. Emzi, moram da je snimam, ajde hodaj. Kao da je stavila dva tega. Jo, Bože. Mama, znaš kako si smešna. Volim ove kese što mogu da se nose sad i na ramene, jer meni nađe tako najlakše. Mama, ne lupaj. Vidiš i ti nađeš, sad ćemo to probamo što nikad nismo. Ne. Jesam, ne vezam. Ali ovo nisi? To nisam i ovo nisam, to je baš da probam. E, a ovo? I to smo uzele. Ja sam to jednom probala, moram da priznam. Znam da vi niste, ali duši. Pa nismo znali. Aj, ovo nisi sigurno. Krem od kokosa. Mogu da otvorim, ne riješ. Ne, noktima! E, viš, ona kako... Nađa! Tipo se polome nokti. Pa ovo nema miris na kokos. Stvarno? Pa možda ima samo ukus. Nimi, imaš koron. Pomiriš. Da, rekao, znaš koliko miriš na kokos? Ne priči. Pomiriš. Ne priči glavosti. Majke mi. Ne miriš na kokos uopšte. Ne, baš nije. A što će se? Daj, bre, vi onda imate koronu još. Ja nisam nikad imala kokos. Pa onda je imaš sad, vidi koliko miriše. Kokos, odnosi kokos. Ajde, pomiriš odmah ovaj umekšivač. Da, vidjela, svećaš. I nemoj da lažeš. Pa ovo sveća normalno, a to mi stvarno ne miriš na kokos. To će te rada to sveća, vidiš da sam da je ubedim da je. Nema. Ali ti ne osjećaš. Pa mama, ti si znači lagala. Lagala sam, zapukavam se. Šta je ovo, ste kupili? Šta još baš nismo još nikad probali ovdje ima? A, ovo, gledaj. To nismo nikad probale. Nismo. Hoćeš da probaš, Nađa? Mogu ja prvo? Ajde. Ali to je treba neki hleb, to možemo... Pa to, Nađa, to je slatko. Pa ja krenim, samo to strašno. Pa mnogo je slatko, pravi ti nešto. Je ukusno. Što lepo. Kakvog je ukusa? Ekstra. Baš šta? Pa on je kakus. Daj. On se više zađe lešnik. Čekaj, pa piš. Pa lešaš, nema lešnik. A, da. Juj, ovo se kod lešnik. No, to je kakus, bre. Ja više ne volim kakus, on je... Ovo bi mogao biti. Ja volim samo onjem. Evo ovo je što nikad. Kakus kugajca. Ja sam to snimala. Da, kukusno. Kako ti zvali? Da, ja sam to njima snimala, dok sam ja živjela sama, stalno sam to kukala. Svarno? Ja sam ti da probam. Mnogo je ukusno. Podsjeća me na one kokos kuglice što je pravila, jo. E, ovo nisi nikad probala. E, ako ti ovo probala. Jedu mi se opet.
Treba je ovo kuglica. Ovo nisam nikad probala. Meso, meso. Mnogo ukusno to, daj mi još malo. Nije meso, to je suvo sušeno. Suvo. Suvo meso, jo, ukusno. Vidio čega, šta piše? Šta ti jeste? Pa ne znam, počitaj. Kana. I ovo nisam nikad probala. Daj da ga vratim, da ga stavim odmah. A možemo ovo da probamo? Pači je. Ajde probam. Kako se otvara? Može se sad. Sit. Da vidim. Dimljeno je to. Da, dimljeno. Šta još drugo ima? Ne, to smo uzeli kinovu. Taj nikad nisam. Znam da jesi jela već kinovu, ali ovo nisi. Ali tako nisam, volim ja kinovu. I pomeri još da vidim da li imam. Šta je sad najbolji? Nema. To je to. Evo, koji ću prvi probati? Ja. Ja bi i ovaj čips da probamo. Pa ja, ja. Ajde. Pa ajde šta sve smo probali. Jao, ajde, ne možeš. Pa daj mi ga. Pa iseci mama, čekaj. Neću da isečem, čekaj. Što neće? Pa poslije se suši bez veze. Izvolite tebi jedno. Izvolite tebi jedno. Miriše. Hvala. Pa miriše po normalno meso. Pa normalno. Ja imamo pato. Ajde, probaj. Mmm, što je miriše? Na suvo. A lepo? Ukusnije nego obično. Nisam kao vekano. Čekaj da probam ja. A neće ovo maslo? Da ne. Čekaj. Mnogo lepo. Mnogo. A za košta prata, duka prata? Pa 4. Koliko košta? Nije skupo. Pa mislim ono... Šta nije skupo, skoro 4 evra, nema 100 grama. A, nisam ni videla. Pa 90 grama. Da. Što ovo delo ima kutiju i ovo, šta gled? Gled šta ima unutra. Samo par ovih. Mnogo je ukusno. E, ovo na koje ti se dopade. To niste nikad imali. Krpe, bre. Ja, što sam ja odvratno, što mi niste rekli, što sam isklasila tu kost. Šta je to? Pa i to ćemo da probamo. Sve ćemo da probamo. A hranu ćemo posle, nakredno. Ajde, otvori ovo. Ne, ne mogu da. Ne, čip sa pešnicom. Meni je put. Ne, sviđa. Meni se sviđa. Ne. Meni se sviđa. Ja sam htjela neke sve krupke u tegli, ali nisam. Ja volim i ono povrće. Jo, vidi kako su mali. Ja volim i ono, odim čip sa povrćem. A vidim, gde je slika? Sa povrćem mogu. Na slici mi se jedan trpa dveće. Da, vidi, kulicki su mali. Ja stavi sliku pored. Ja sam mislila to su ovako veliki. Uf, strašno. Ne, nespecijalno. Obično kolačić. Čajni kolačić. Ne, nije to normalno. Možda ostava. Pa ja ne volim toliko slatko. Lepo. Ja ću. Normalno. Ništa specijalno. Da. Ali lepo. Ali ovo... Ovo sveće se je lepšnik baš. Ovo je od triće veka. A ovo... Ajde ti ćemo poslije. Niste svetni. Koliko ukusno. To poslije ručka. Sad ćemo da spremamo ovu kinovu. Ja ću to da vidim kako se sprema i da se spremim. Zajedno sa ovim batačićem, oni se mnogo lako spremaju, bukvalno u mikrotalasnih zagrejete na 2 minuta. Ovo, ja sam htjela da probam, no, da ne pljeskavi se. A dobro, može. To su mikrotalasne spremam. Da. A ovo, ja mislim da i ovo iskreno što ste uzela. I ovo 2 minuta u mikrotalasnih. Bukvalno za 2 minuta ima da nam bude spremna ruča. Ovdje je svetlo odvratno. Ne izgledamo uopšte... Šta vi druge strane? Lepo. To je stvarno. Jesu je. 250 vati 2 minuta. Da. Pa tako piše. Sve je spremno. Nadza je spremila ove batačiće i ovu kinovu. Salata je također spremna. Tu je naša baby. Sad ćemo da probamo. Mama, si probala već? Nisam. Ima dva različita ukusa. Jedna, ovi tamniji su sa čime beše, Nadza? A ovi drugi? Obični. Ja ću ovaj barbecue. Ajde. Sam lijepo rekla. Da. Ovo su mekani. Lijepo. Meni uvek strah tako to kao kako možda piletina tako da stoji po kao. Baš je lijepo, neko malo kao... Nije ljuto, ali... Ljuto? To probaj možda da mi bude malo. Ja ne volim ljuto. Probaj tu kinovu. Da vidim ukus.
Lepo. Ali se osjećaju masline? Ne. Ima masline u kinovi. Meni su batačići. Ukusno je. Mislim, ono, kao bezukusno. Ja bih stavila malo palak. Strašno, nije, baš je fino. Suvo nekako. Meni se sviđa, meni. Ne da je prema mjese, sad ako je mjese ljuče, a ja ne volim. Ti voliš barbecue za tebe, ti za tebe. Da. Nije mama birala. Ali je da šta bi znala da ti voliš barbecue. Nije tad okusa bila, pa smo sad zauzele se dva različita. Pa je ovo lepo. Meni se pa sviđa. Malo kao. Znači da probam, evo. Mnogo su lepi mekani. Ovo je opično. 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 Obično sam rekla. Nije. Ne bih ovo jela svaki dan, a možda prođe. Ja bi mogla svaki dan. Pih. A ti? Ja ove kožice ne volim. Pa skini kožicu. Pa kako? Kad se upetljeno, gle. Fuj. Kako ću sad? Pa gdje ti kožica? Pa vidi, mama. Pa to nije kožica. Jok, jok. Pa skini, eto. Šta je, kako nije kožica? Ja to ne volim. Zvonjevaš. A što mi, ja volim samo bijelo mjesto da jedem, zato što ne volim da je mama. Meni se sviđa. Nije mi ukusno. Sve mi se sviđa, baš mi je interesantno. Ona voli samo one ukuse, kako se kaže. Ja sam tamo ono drugo mjesto da jedemo. Nezdrave. Koje je drugo mjesto? Što nismo nikad isto. Koje? Pa one pljeskavice ili sam teo ono mjesto. Tu se tek ne bi svidjelo s obzirom kako je bilo. Nije, tu ima... ima... Šta ima? Krompir. Strašno. Njoj se sviđa nezdrava hrana, što mi vam kaže. Gdje je to neka pizza? Njoj salata ne može da bude ručak. Ja vas pitao neko nešto. Ne, stvarno mi je pa... Hajde ja da pričam o vama. Pa što si samo fake? Što ste vi fake? Mi nismo fake, mi volimo. Pokažemo što volimo, kažemo što ne volimo. Meni je fake. Pa dobro. Samo da vam pokažem kako ovo izgleda i uopšte nemam predstavu od čega je. Što ti misliš? Neko voće, valjda. Voće, a? Ili vanilo, ne znam da će. Mama, ti? Pa ja mislim da je neko. Ja mislim da je, da, možda ili vanila ili možda ima limon, ili puding. Ja mislim da je ono, znate, kao ono s grožđem, ja to ne volim. Koje? A, ono što ima grožđe. A, ovdje je žuti fil kao da. Koji ćeš ti? Crni ja. Ja ću ovaj rumeni. Ajde. A, da se izvadi? Da, da se izvadi, naravno. Ovo je lisnato testo. Da, ajde ti ište. Dobra, ne volim ovaj fil. To je taj fil. A, nije. Nije, to nije sladak. Za jagode. Ja da? Kao za Princess Crafton. Meni ne. Prelepo. Što ovo nismo ranije probali? Ja sam uvijek mislila da to neki je limon, nešto, a nije. Ne volim. Ja volim i sa limonom. A nije, ovo je žuti fil. Što je jagode. Što ide je urej tarte s jagodama, da. Nije. Prelepo. To s jagodama voliš? Da, ali ni tu ne volim. Dobro još jedu. No, mogu ima mnogo fila. Jagode ima manje, pa znaš možda proći. Kako treba bolje, vidi. Ima puno, a. Jeste sladaka, meni se sviđa. Ja sve volim, bre, vi samo izvoljevate još što vas da. Nije, pa bolje da ne volim slatku. Ja sam ne volim. Ti sve voliš, a mreša, a mi ništa ne volim. Ironija života. Jeste, ja sve mogu da jedem. Ne znam da li ima nešto da ne volim da jedem. Svežu papriku sam. I jogurt. A ostalo sve je. Pa i ja sve jedem. I masno, i suvo meso, i masno, i ljigavo, i sve. I od slatkiša i od svega sve. Ja najmanje to da volim. I od voća i od povrća. Od eto, samo od povrća i ne volim svežu papriku. Volim onu kiselu. Kao salata. I jogurt. I jogurt. Ali jogurt, na primjer, jedem sa spanaćom. Ili voć. Voć ne volim, ali običan jogurt, samo njega da jedem ne.
Bilo je ukusno. Pojedimo. Jelimo je ja. Nešto da probamo. Njegovamo još nešto. On je sad. Nema, sad smo probali. Evo vam sad da. Lele, nisam normalna. Anja, mi ćemo samo pokazati. Što ću da umrati. Gdje ćemo ukazati. Ovo ću ja da pađem. One su... Malo buckaste, pa ne zvori. No, gledam ove sladne žrtve, plav sladove da od jagode. Ja bih rekao da je od vanilije od čokolade kad je ovako plav. Pa to je zbog proizvođača. Izvrnulo se. Ti si ga zvrlo. Ga? Ga? Evo, ne opaka. To je kosnije. Velika kutija! Gajte, gajte! Pazi, otopio sam. Ja, fuj, to je ono od jaja skroz, ja to neću dajte. Kako jaja, bre? Taj šlag preko. Nije taj šlag. Ne lupaj, molim te, kakva jaja. Omlet! Jest. To s jajima nešto. Omlet, norveški omlet piše. Mm. Ja sam čitala što piše, ja sam fuj, videla vanilu i videla sam rum. Pusvica, da. Dobro, da li da nas napije s rum? Znaš da si vidjela pusvicu i sjetila si se babine torti. Nisam se vidjela pusvicu. A ti znaš da mi tu tortu ne volimo? Evo, probajte samo malo. Ajde, neće da vam pravi ništa. Aj, secnje, moram te na pola da imam. Ajde, kaži. A, da uzim samo. Čekaj, čekaj, stani. Stani, ne diraj tako. Anđela, spusti na pod. Na pod. Na sto, na sto. Ajde. Da se vidi, neće. Pa ne vidi. Sve pa da idemo kad probam. Čekaj, ja ću ovako da uzmem. Koliko pekla. To je za mene. A sad ću njima da isečem. Ali iznutra, pa nije iznutra onako kao na slici. Da. Kako nije, bro, šta pričaš, jeste? Kako je? Ovdje je žuto, ovdje nije žuto. Ovdje kako bela. Nije žuto? Pogledaj malo kod tebe, to nije žuto je. Ali nije kao na slici, vidi na slici kako je žuto. Pa dobro, on pregledali sliku malo. Čekaj malo. Kako da vam to? Ja, mi se sviđa to sjajno. Kako da vam ajde, se sjećam? Ajde, secni ovako da i ja probam. Pogađa? Da ću ja, daj. Pogađa, pa ja molim te, pokaži, pokaži. I će se pokita parča kukata. Kako je to čeka da je? Kako to hvataš? Da idem. To nije za mrežiš. A vidite moje parče, a mame da obolite. Da što da, je Anđelo. Dobro. Da, probaj ćemo samo. Meni seci. Na drugu stranu da ti ste. Da. To nije loš. Osjećam se... Meni ću pomeriti malo. Ali to je to što je baba Nada spremala. Zvali. Probaj to unutra sam. Ja ću ovo dozdo iznutra. Odboj se strane. Ja ima neka kora. A, a znaš kakva je tanka? Nikako. Na slici znaš kako izgleda? Prelepo. A ovako kao je sladoled od vanile, vada? Slatko isto. A, evo, rum. Ne, meni se sviđa sladoled koji je s rumom, ali kora mi se ne sviđa. Ima ruma, ima ruma. Osjeća se? Stvarno? Je li lijepo? Jeste. Napila sam se. Ja volim ga. Evo ima neka pesma s rumom. Ju. Koliko nije. Evo jedna kao. Kakva ti je reakcija? Dobro. Ovo su štedjeli na ovom rumu. Da, skoro da si ima sad. Jedva. Meni su samo malo sjeća. Neka kao pol. Kap. Kroz nešto. Kap. Kap koja je trebala to. Ja sam, da ste izgledali savršeno. Ja sam jedna kupila neku torticu kao ovaj slada. Neka ona dijamona, ona je neka šumna čokoladica. Sa karamelom nešto. Ja lepšu životu nisam ja. Ali to sam našla u Lidu. I pa sam tražila po ovim ostalim radnjama. I nema, ne mogu da nađem. A ima to ne slada, ne trugrasti što sam kupovala, ne crveć, što piše ona dijam. Kako pre ne znaš? Kako trugosti sladoca, životno sam imala trugosti sladoca? Mam nekako. Ne, ovo je bila tortica što sam ne kupila. Bila je... Ti čeka trugosti sladoca? Da, ali imaju i kao trugosti sladoca, ali nije isto ta tortica, sladoledni taj trugosti, jako iste marka. Kao što na primjer Twix imaš? Ime čokolada? Da si bez dobro. Ovo je rumu čokoladi. E! Čekaj, mali bre, da si. I mama, neka tvoja finalna reakcija. Nema ništa. Ali ja da pojedem. Šalim se, lijepo. Sve mi se sviđa.
Nemo se nije našo cvijet. Pa sve je i lijepo i nije. Nije, meni je okej. Okay. Nije da sam oduševljena, ali mi se sve mi se sviđa. Sad ćemo da vidimo nađa. Neka tvoja finalna reakcija? Moja finalna reakcija, ja sam većinu stvari već bila probala, ali ovo što sam probala, uglavnom mi se ne sviđa. Ovo novo, tipa čips mi se ne sviđa. Ne sviđa mi se ovo slatko, sve što smo jeli. Dobro, sviđa mi se ono od kokosa, jel' tako? Mhm. I oni kolačići mi se ne sviđaju. I sad nešto slatko, zna, ja ne volim slatko, ali ovo slano sve volim, naravno. Evo sad si me podsjetila, ja sam mislila da mi se pola sviđa, pola ne sviđa, u suštini mi se samo ovo meso, ovi batačići nisu svidjeli. Mi se sve slatko sviđa, slano ništa. Sviđa mi se kinoa. Spavorku, morala sam dobiti spavorku. I sviđa mi se ono meso od pačije. Dobro, to si meni brzo. Ovako sve ostalo slatko, mislim da mi je lijepo, osim ovog sladoleda, nije nešto. Meni se slano, slatko ne sviđa, slano mi je lijepo. Nadamo se da vam se ovaj video svidjela, ako jeste, lajkujte ga, komentarišite i prijavite se na Anđani moj kanal, zanimarte moje noge, tako ste ih upravo videli i nije sve još gotovo. Ćao!